Dobar dan, poštovani gledaoci. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima, kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Tanasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pinkvar News. Počinjemo! Naše poznate ličnosti nikada ne miruju. Pogledajte šta se to zanimljivo dešavalo u poslednjih 24 časa. Nakon što su 8. marta izgovorili sudbonosna da, Danijela Karić i Ivan Mileusnić upriličili su i slavlje za brojne prijatelje i porodicu. Kao i svako veselje koje pripremi porodica Karić, i ovo će biti nezaboravno. Crkveno venčanje upriličeno je u hramu Svetog Save, a mladenci su pred Bogom izgovorili sudbonosno da u narodnoj nošnji. Sa Ivanom i Danijelom sreli smo se ispred vile Jelena, iako su gosti već uveliko slavili, mladenci su obavljali uobičajene svadbene dužnosti. Pa nadam se da ćemo početi sad. Da, mi smo, pa tek bi sad, evo, prasuki smo se, tako da sad možemo da džuskamo. Slikali smo se, izljubili, čestitali, tako da sad mislim da nama tek sad kreće žur. Kažu da spremiti ovakvu proslavu nije lako. Oni priznaju da nisu spavali od treme, a srećni mladoženja održao je emotivnu zdravicu. Ja sam malo bio pod tenzijom, kao, ajde, samo da što kraće traje slikanje, samo da što preuđemo u provo. Danijela, pa gde žuriš? Pa rekao, ne žurim, ali ovo ide, a mi idem, da, da sve završimo gotovo. Da, Ivana održao jako lep govor i onda je rekao da, bez obzira na sve, nada se da, iako nešto nije u redu, da ne zamere, jer zaista nije lako organizovati sve ovo. Mi smo s vani dali sve od sebe. Malo je reći, ti si moj par pod zvezdama. Kao uvod u prvi ples, zajedno su otpevali ljubavnu pesmu Aleksandre Kovač, Da te voli malo je reći. A čija je bila ideja? Danijela. Eto, da, neka bude da sam ja, mada oboje volimo, zaista ne znam. Ivan jako voli da peva, ja mu stalno kažem ti si promašio profesiju. Ja ništa ne bih znala o sreći, da te još nisam pronašla. Da na neki način jedan do drugom izjavimo ljubav i da malo bude drugačije i da uz to krene prvi ples. Brojni pripadnici estrade našli su se među zvanicama. Ana Nikolić po prvi put je nakon dužeg vremena govorila za medije. Rada Manojlović i Milan Stanković viđeni su kako sede za istim stolom. Aleksandra Živojinović bila je gošća sa svojom jačom polovinom. A pošto je veliki broj pevača bio prisutan na proslavi, bilo je očekivano da neko od njih uzme mikrofon u ruke. To je isto kao kad mene pite da ću da zaigram na svadbi. Pretpostavljam da hoće, ali Danijela i ja smo njih zvali da uživaju, da se opuste uz program koji smo pripremili za njih, a stvarno je fantastičan. Goste su obradovali sa tri odevne kombinacije, ali iznenađenjima je došao kraj. Da ćemo se skidamo. Da. Ja da nisam ni razmišljao o tome. Mislim da je dosta za sad. Sad je iznenađenje, možda bude samo, ne znam, igranje, djuskanje, ništa posebno. Dali smo sve od sebe. Želimo im da im svaki dan bude ljubav i da im osmeha nikada ne manjka. Uskoro će postati roditelji, a još uvek nisu odlučili kako će se zvati dečak. Oni pišu svoju bajku, a mi znamo da će živeti srećno do kraja života. Posle godinu i po dana pauze, segment Odakle se sele je ponovo sa vama. Danas smo zbog vas došli u Split, odakle potiče jedna od najuspešnijih balkanskih pevačica. Doveo sam vas u mesto odakle potiče Jelena Jezga. Rođena je 1977. godine u Splitu, iako je njena najveća ljubav bila balet, ipak za muziku se odlučila 1996. godine. Pa ja sam bila dijete, jako nemirno dijete, dijete koje je volilo puno plesati. I onda su tako nemirno dijete mama i tata odveli u baletnu školu, jer jednostavno nisu mogli tu energiju, nisam mogla ti tu energiju potrošiti, pa sam po kući skakala njima po glavi. Iza mojih leđa možete i da vidite kuću u kojoj je Jelena živela pune 22 godine. Okreni ključ, pretraži sve, ponudi se sam, znaš
gdje stoji sjećanje. Zašto si se odlučila da se odavde iseliš? Pa moji su odlučili u stvari i preselili smo se na Žnjan. Onda sam ja neko vrijeme živjela sa svojima dok nisam kupila svoj stan. Ovdje me uz ovu kuću me vežu puno lipih uspomena, tu kako sam odrasla. Kako je bilo tvoje detinjstvo? Veselo, ludo. Ranije to nije ovako izgledalo, imali smo veliko dvorište pa smo igrali tenis, ja sam plesala ispred kuće, pjevala sam tu susjedima, bilo je jako lijepo. Ti nisi gost i nisi čest. U čemu pamtiš svoje djetinjstvo? Mi smo kao djeca, naravno ljeto jedva čekali koji svako, jel, koji svi, da idemo na Bačvice na kupanje. Aha. Sladoledi, lubenice, druženja, ali ja sam onda nekako, što sam sve više i više voljela taj balet, sve sam manje u stvari družila se sa svojim vršnjacima, jer sam po cijeli dan provodila doma i vježbala. Da jednostavno sam ja bila dijete koje nisi mogao niti udariti, ne daj Bože, jer sam bila toliko sitna, kad se izdere neko na mene, ja sam razmažena sam bila jako, jako su me razmazili moji i jednostavno su bila miljenica. Pa, tatina sigurno jesam. Moj Rozga je meni, moj Rozga je divan čovjek i moja mama je, ali ona je bila puno strožija od tate. Ja sam uvijek radila po svom. Ja sam ko klinka znala da ću jednog dana biti pjevačica magazina i jednostavno, kad nešto poslužiš, kad nešto tako jako želiš u životu, mislim da ti se to i ostvari. Bacio si kamen srcu u lice, pogodio mene iz tajice. Iza mojih leđa možete da vidite i naselje Žnjanu u kome Jelena danas i živi. Poštovani gledalci, naš današnji gost je Gordana Krivokuća iz salona Jefimija. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Evo, malo pre smo pričali iza kamera, što se kaže koliko godina imate. Ajde, nećemo da spominjemo, ali zaista divno izgledate za svoje godine i svaka treba žena da se ugleda na vas i da nam otkrijete koji su to divni savjeti koje preporučujete ženama i mladim devojkama, kako da se neguju. Evo, proleće nam je stiglo. Da. Ja sam kozmetičarka, naravno, da zato i znam tačno šta sve treba raditi, pa eto, upravo zbog toga je takav izgled u ovim godinama. A i vi ste oličenje svega toga, da. U proleće je potrebno, što se lica tiče, raditi tretmane koji će da vitalizuju kožu i da je hidriraju i samim tim pripreme za predstojeće sunčane dane. Kada su tretmani vitalizacije u pitanju, to su tretmani koji podrazumevaju više vrsta peelinga, enzimski i mehanički, zatim uvek neki način čišćenja kože. Kod suve normalne kože to je mikrodermoabrazija, na taj način čistimo pore i ultrazvučna špatula. Kada je u pitanju masna koža i mešovita, onda je to manuelno čišćanje, znači ekstrakcija komedona. Nijedan tretman koži ne može dati takvu svežinu i sjaj kao upravo ti najvažniji osnovni kozmetički tretmani koji podrazumevaju čišćenje kože. I to je stvarno neophodno uraditi na prelazu godišnjih doba, posebno proleće i jesen. Zatim, važno je raditi tretman duboke hidratacije, zato što na taj način pripremamo, koža dobija elastičnost i spremna je za predstojeće dane kada će biti više sunca. Eto, to je to. A smemo da se izlažemo, recimo, kako da se negujemo da možemo da se izlažemo suncu, a da ne razmišljamo o tome? Najvažnije je koristiti dnevnu kremu sa UV zaštitom. To je vrlo, vrlo važno. Ukoliko za neke srednje sunčane dane, to može biti zaštitna krema sa, recimo, zaštitnim faktorom 15-20, dok za
tople sunčane dane i posebno kada planiramo da budemo izloženi dugo sunčevim zracima, onda je neophodno, a to bude čak i sunblock. I ono što je mnogo važno, važno je da se ti preparati sa UV zaštitom uvek uzimaju da budu prilagođeni tipu kože. Na tržištu postoje preparati koji su posebno namenjeni masnoj i mešovitoj koži i posebno preparati sa UV zaštitom koji su namenjeni suvoj i normalnoj koži. Dobro. I na koliko bi trebalo da odlazimo kod svog kozmetičara? Kako to da rasporedimo? Kako da... Kada je koža, za one koji imaju masnu mešovitu kožu, idealno je odlaziti jednom mesečno ili bar jednom u dva meseca. Za one koji imaju normalnu i mešovitu, normalnu i suvu kožu, to je od 2 do 4 puta godišnje. 2 do 4 puta godišnje. Jest. A recite mi, pored tog čišćenja lica, šta nam preporučite ovako za proleće, leto? Da li tu ne smemo neke one jače tretmane, to su za zimi, je tako? Jeste, jeste. Može se raditi tretman dubokih hidratacija i mogu se raditi... Što to znači dubokih hidratacija? To znači ubaciti koktel za hidrataciju do mezoderma, znači duboko u podkožno tkivo i na taj način duboko... To nekim aparatom se ubace? Jeste, to se može raditi aparativno kada se to radi sondom koja emituje električne impulse i može se raditi dermapenom kada se jednostavno iglicama ubacuju ti kokteli za hidrataciju. Dermapen je jako popularan sada. Tako je, mnogo žena ga je probala, čini mi se. I koliko su zadovoljni? Kakav to efekat ima i na koliko dug period? Uglavnom su zadovoljne sve klijentkinje koje su to radile, zato što je to tretman kojim se podstiču prirodni regenerativni procesi u koži. Princip je vrlo jednostavan. U pitanju je jedan mali aparat na koji se stavi dopuna za jednokratnu upotrebu koja sadrži 12 iglica. Aparat se uključi i jednostavno koža se bocka tim iglicama. Ovo ćeš da sečeš. Ajmo od početka. Dalje, eto, i malo kosu. Eto. Može ovako? To. Mislim da ste prekrili previše. Da, ponovo o dermapenu. Razumem. Dermapen je jako popularan i čini mi se da ga sve više i više žene, sad ne znam kod muškaraca kakva je situacija, ali čini mi se da žene baš vole da odlaze kod kozmetičara. Pa za sada tretman dermapenom uglavnom rade žene, devojke i tretman je dobar zato što podstiče prirodne procese regenerativne u koži. Koža se bocka, jednostavno u pitanju su iglice, jedan mali aparat koji ima dopunu za jednokratnu upotrebu koji se drži 12 iglica. Na koži se prave mikroranice i koža jednostavno stvara novi kolagen da bi se to zaraslo. Sa druge strane, ujedno se ubacuju mezokokteli prema potrebi kože. Tako da je stvarno tretman odličan. To je sve površinski, nije dubinski ništa? Da, uglavnom se radi od 0,2 do 0,5 milimetara, toliko se prodire u kožu u zavisnosti od regije. Koliko su žene ili devojke sada zahtevne kada dođu, mislim da će možda posle jednog tretmana da blistaju, mislim to je moguće sa nekim od tretmana, ali treba redovno posećivati, jel tako, kozmetičara da bi koža non stop blistala. Jeste, pa ima raznih klijentkinja, neke znaju da je potrebno dosta raditi i da je potrebno, da je koži potrebna onako konstantna nega i uporna, a neko očekuje previše, onda ja obično kažem da
kozmetički tretmani ne mogu, nije magični štapić, nikako napraviti čudo. To nije, nažalost, moguće. Ja bih prva volela da je to mogu. Da. Šta su onako negde vaši saveti, pošto imate dosta iskustva u tome, šta su vaši saveti kada se ode od kozmetičara, da li, kakva je nega potrebna kod kuće i tako dalje? Mnogo je važno kada se kupuju preparati da se obrati pažnja kom tipu kože je to namenjeno. Znači da svako kupi odgovarajuće preparate za svoj tip kože. Kada je čišćenje kože u pitanju, ja obično predlažem da oni koji imaju masnu i mešovitu kožu očiste kožu tako što će uzeti neku gel penu i time se umiti. Kada je suva koža u pitanju, onda predložim da to budu mleko i tonik. Dalje, uvek predložim korišćenje nekog seruma koji se mogu i menjati s vremena na vreme. Može to biti vitamin C, može biti hijaluron. Hijaluron je odličan za hidrataciju kože. Deluje tako što na površini kože zadržava vodu i na taj način kožu čini konstantno hidriranom. Zatim za dnevnu kremu uvek predložim da to bude krema sa UV zaštitom i obavezno prema tipu kože. Da. Znači, bitno je da uvek kada kupujemo... Da ne promašimo. Jeste, to je važno. Da. I recite mi sada za leto, ajde, kakvi su to tretmani potrebni? Da li se tada češće ide ili ne mora? Leti se pre svega rade tretmani hidratacije. Najčešće se rade oni. Posle leta su bitni tretmani kada ćemo sve što neutralisati destruktivno sunčeno dejstvo. Da, to je mnogo važno. Tada se najčešće rade jači peeling tretmani. A kada se pojave one fleke posle mora, da li tu ima leka? Pa da, to se rade, to su tretmani, već to se radi, rešava zimskim tretmanima, u pitanju su tretmani voćnim kiselinama, zatim fitopiling, zatim upravo i tretman dermapenom, znači više vrsta hemijskih pilinga, tako na taj način se rešavaju. To ćemo o tom potom da pričamo, samo neka nam dođe leto i lepo vreme. Da. Hvala vam puno, Gordana, na ovom gostovanju. Kako možemo na društvenim mrežama da vas nađemo i informišemo se o nekim potrebnim stvarima koje nas zanimaju? Da, može Facebook, imamo stranicu na Facebooku kao i na nalog na Instagramu, tako da svi mogu da nas prate i da vide šta ima novo i šta se dešava znači, nas u salonu. Znači, piše Jefimija, ili tako? Jeste, Jefimija. Da. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam, Irena. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje. Iza mojih leđa možete da vidite i gimnaziju koju je pohađala Jelena 90-ih godina. Proljetni praznici su, pa je zatvorena škola. Mane Čakinja je presretna. To je moja škola, ja sam išla samo u prvi srednji ovdje, onda sam se nakon prvog srednjeg preselila u Zagreb zbog baletne škole, tako da sam ovdje jako u stvari malo vremena provodila. Kako si bila džak? Ma, bila sam ja dobar džak, ali kažem ti, ja sam... Samo jednu godinu? Samo sam jednu godinu ovdje išla, ali prvi dio me uopće nisu ni vidjeli profesori, jer bi me tata, joj grozna sam bila, sva sam bila u baletu, u stvari sam bila ljuta. Na svoje roditelje, jer me nisu pustili u Milano. I onda sam upisala namjerno najtežu školu, najtežu gimnaziju, a nisam baš dolazila. I onda su došli moji na primanje i su rekli, a kako vaša kćer uopće izgleda? Imala simpatiju u srednjoj školi, nisam stigla, ali sam imala u osnovnoj. Antonio se zvao, bio je presladak crni. Jel se čujete danas? Dolazi na tvoj nastup? Negdje sam...
nedavno negdje sam dala izjavu i spomenila sam nje, čak sam rekla njegove prezime, onda mi je poslao poruku. Ja govorim, Antonio moj. Toliko mi je drago da ste svi došli i drago mi je tebe vidjeti u mome najljepšem gradu. Mi smo sada na prokurativama. Ja sam ovdje na prokurativama otpjevala toliko pjesama s magazinom Da li znaš da te ne volim, Ne tiče me se, a onda je krenula moja solo karijera i tu sam otpjevala pjesmu, puno pjesama, ali ovdje je nekako, ajmo reći, započelo to ludilo. Kakve uspomene te vezuju za ovo mjesto? Tu se desila i bižuterija 2010. godine. Toliko volim, mislim, volim svoj grad, a posebno ovo mjesto zato što me veže puno lijepih poslovnih stvari uz ovo mjesto. Ja se istakle jeste da pamtiš i posebne dane koje te vezuju tačno za Split, tačno u ulicu u kojoj se mi nalazimo. 7.5. mi slavimo našega svetoga Duju. Taj dan je i moj tata rođen, iako se ne zove Duje, zove se Ante. I onda se ovdje u popodne, negdje oko 5-6 sati, bude tombula, izlačenje tombule. Jesi nekad nešto dobila? A nisam nikad. Nisam nikad, ali nisam nekad neki lik, ja se volim igrati. Ja sam u stvari prva žena koja je napunila Spaladium arenu, ali još uvijek držim rekord, ne možeš vjerovati, od 2011. godine. Bacio si kamen srcu u lice, pogodio mene izdajice, i da znaš da u moj... Poštovani gledalci, u narednim minutima uživajte u vašem omiljenom prilogu iznenađenja. Naša predstavnica na 64. pesmi Eurovizije, Nevena Božović, otputovala je u Izrael u petak. Kako mediji navode, prvu probu imala je još juče, a uzbuđenje pred izlazak na grandioznu scenu ne prestaje. Iako je pesmu Kruna otpevala na engleskom jeziku, nije imala dilemu oko toga da će je izvesti na srpskom. Kako je navela, pređašnje iskustvo sa evrovizijske scene samo će joj biti od koristi. Ona se 20. aprila zaklela na večnu ljubav svom izabraniku Nikoli Ivanoviću, pa ne sumnjamo da će joj njegova podrška ipak biti najznačajnija. Podsjetimo, Nevena nastupa u prvom polufinalu koje je zakazano za 14. maj, a mi ne sumnjamo u uspeh naše predstavnice. Bliži nam se leto jer klubovi se polako zatvaraju, a splavovi otvaraju svoju letnju sezonu. Među njima je i freestyler koji je ugostio i Milanu Ćeranić i Vuk Moba. Njih dvoje priznaju da ne izlaze često u noćni provod, ali ovoga puta morali su da provere gde je najbolji provod u gradu. Nisam teo da izlazim iz kuće, rekao ajde svratim, nisam baš izašao jedno 3-4 mjeseca iz kuće. Onda rekao ajde što ne, čisto malo se provedem, popijem. Zašto ne? Lepo izaći kad ne nastupaš. Iako imaju običaj da popiju čašicu dve, nikada ih ne pogodi pesma toliko da razbiju nešto. Ja sam veliki gospodin u svakoj kafani. Kafanu volim, poštujem, zato i ona mene voli, poštuje. Ja popijem uvijek koji više, ali nisam nasilan. Poznato je da su nekada bili ljubavni par, ali sada su prijatelji i uspešni saradnici. Više ptice na grani znaju da nismo zajedno nego da smo drugari. Jedina je osoba s kojom sam baš prijatelj i s kojom se viđam često. Za njihovu emotivnu vezu javnost je saznala kada je Vuk na svoj Instagram story okačio video snimak na kome razmenjuju nežnosti. A nikada nismo saznali kako je Milena reagovala kada je prvi put vidjela objavu. Katastrofa, zato što svi znaju da ja privatni život čuvam kao zmije noge. Da smo se upoznali odmah od starta, smo krenuli kao prijatelji, onda bi zaobišli celu tu medijsku buku što je bila i to što sam ja pijano kačio na Instagramu da su se zaljubili. Ne sumnjamo da će freestyler sačuvati tu tradiciju najboljeg letnjeg provoda u prestonici. Mi vas čekamo tamo, a gde vi volite da slavite do zore. Za sve koji ste odrasli, za sve koji rastete i za sve vas koji nikada nećete odrasti, imamo važno saopštenje. Duško Dugouško proslavio je 81. rođendan. On je rođen u Brooklynu, a njegovi tvorci su Tech Avery i Bob Givens. Prvi put je emitovan 30. aprila davne 1938. godine.
Od samog početka beležio je izuzetne uspehe, a prestižnim Oskarom je nagrađen 1959. godine u epizodi Vitez Duško Dugouško. O glumačkom opusu Nikole Simića ne treba mnogo govoriti, ali jedan od značajnijih poslovnih angažmana bio je svakako pozajmljivanje glasa omiljenom crtanom junaku. Kada se spremao za ovu ulogu, slavni glumac priznao je da je imao tremu, ali kada je došao prvi put uspeh, trema je nestala. Srećan rođendan omiljenom junaku iz detinjstva. Nova doza najsvežijih vesti vas očekuje već sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno večer!